Marko Mančić, sve je završeno, nažalost, onako kako je neko želao. Nepravda je velika, najteže je bilo vama koji ste igrali, teško je bilo svima nama koji smo došli iz Pirota, ali ja bih rekao sveukupno da je teško srpskom futbolu ako se ovako budu utakmice igrali. Upravo ja to mislim, posle utakmice nemam snage da ništa pričam, jednostavno kapiten sam tima na terenu, nisam mogao da utičem na odluke sudije. Mnogo mi je teško. Je li on objašnjavao nešto? Govorio nešto? Ne, on je samo njima pričao, on je njima pričao samo da padaju, da padaju, da padaju, da padaju. Tako im je govorio? Tako im je govorio. I jednostavno, eto, i na kraju uspeli su da daju taj gol, apsolutno nezasluženo. Da je utakmica bila regularnog toka i karaktera, verovatno bi bilo 3-4 razlike za nas. Ovako mi nismo mogli ništa da uradimo, žalost. Oni ovu travu nisu 15 dana kosili, ovo se igralo kao na livadi negdje. Pa na nekoj livadi ispred neke zgrade, tako, tu ne može ni lopta da ide, ne znam, baš Željko, dođi. Nemam objašnjenje, ali je srpskom futbalu mnogo teško i to se dešavalo i ranim nekim utakmicama u kojima sam ja bio akter kada drugi neki ljudi određuju, evo sad se opet to ponavlja, žao mi je, mi imamo dobar tim. Danas smo trebali da pobedimo. A šta je ovo kad je ovaj gol poništen? Šta se desilo? Pa on je svirao ofsajd, mada je njihov desni bek bio na korner liniji, pa sad neka nadležni, ako uopšte postoji, ako zasedaju, nekad posle ovih utakmica, neka pogledaju snimak, ja bih volio da nisam u pravu, ali mislim da sudija posle ove utakmice treba da bude kažnjen jedno 10 utakmica.